Sa nama je posljednji takmičar za danas, Aleksandar Stevanović, ima 16 godina i dolazi iz Užica. Veće, dobrodošao. Fino dete. Ajde, zato što je fin da ga odmah okrenemo. Ajde, ne. Aleksandar Stevanović, 16 godina, iz Užica, po drugi put sa nama. Treći. Pa repši ništa, ja sam nagađala da je drugi, pa evo treći je. Kako pogrešiš? Pogreši čovjek. Ne, ja kažem nagađala da ona je pročitala tekst prije. Kako nisi ubola? Ne mogu, ja to ne umem. Ajde, dobro je, vas dvoje na kafu će tići pa ćete se ispričati. Kada? Ja ne pijem. A pogledaj što je divno stoje ovi baš sačuvaj, kablovi po lijeđima. Transformers. A znaš zašto? Ona je iz televizije. A ne, ona se druži s onim Michael Jackson. Televizije, pokupite te kablove i... Hajde, momak. Hoćeš ti da nastupaš? Ajde, rokaj! Ajde. Znate svi da od kad sam raskinuo sa devojkom pao sam u depresiju. I ja kad padnem u depresiju svaki put non stop samo po ceo dan gledam TV. I tako neki dan ja uključim TV i ono ovako. Kinezi, Indijci, mala nevesta logično, Španci, Mađari, sve bez prevoda. Evo napokon nešto normalno. Bear Grylls. Znate onaj što preživljava jedući mravo i prašinu šta god. I taj Bear Grylls u tom trenutku nama objašnjava kako da preživimo 7 dana u nedođi jedući isključivo govno od bizona. Kako? Govno od bizona. Jeste, ali tako ono objašnjava. Govno od bizona je puno minerala i vitamina. Pa jeste đavola. Pa nije ni bizon toliki bizon da sere minerale i vitamine, zar ne? Onda, kad kaže sam u ovoj nedođi, ma jeste, a ko ti drži kameru? Mislim, koliko ljudi stoji tu, ne razumem. Ali najjače mi je kada je rekao sam, moram nešto da preduzmem, vidi mrtav jela na sred puta. Odraću ga i napraviti jaknu od njega. Još samo da upalim vatru pomoću ova 2 kamena. A šta ako se meni, ne daj Bože, ne pojavi mrtav jela na sred puta? Ili nađeš se u takvoj situaciji, umjesto da bežiš, tražiš pomoć, ti ko budala 2 sata pomoću 2 kamena pokušavaš da upališ vatru i kažeš mamu mu njegovu kako mu uvek uspe iz prve. I onda sam prestao da ga gledam. Shvatio sam da je prevara. I šaltam ja dalje. Zvem je Švicarske, htio bih da pozdravim sve u studiju, posebno Sašu Popovića, Ja sam s ovim preparatom mog unuka spasla, a sad sam ga je želila. Zvezdu, daj gol, sa pola terena dam gol, jer ja sam stvorena za to da dam gol. San medom, Zdravko, Herbiko, Zdravko, Herbiko, Zdravko, Herbiko. Malo je super. Ute, papa ute, papa ute, papa ute. Bolji život, da ga zgradim, poput igra. Pam, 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 pa, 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 pam, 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 pa, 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 pam. Ugasio televizor, to je to. Hvala. Dobar si, mali, dobar si. Sa 5 zelenih, očigledno ideš ti nama dalje. Evo ja ću kratko. Mnogo napreduješ. Iz emisije u emisiju. I kao Striki, Strika se zove naš omiljeni. Strika? Da, Strikan. Kao Strikan i verujem u tebe do finala. Ali ja ti kažem... Napreduješ, bravo. Možda u nekoj drugoj podeli bi bio i kritički nastrojen prema tvom nastupu. Ali si večeras imao sreće da nastupaš u emisiji Ludaka potpunih.
Tako da je ovaj tvoj nastup malo ono, Osveženje. osveženje. Ma nije, Jeste. trudio si se ovo, ono, i ovi se trude, baš sačuvaj da ne uzmemo pilulu. Ali ti izgledate, ne Čekaj, treba. skidaš Tićo. pantalon ili oblačiš? Ne znam ni ja šta radi, možete, dole ste ovako. Ajde, Tijena, ljubav. Tijena, Ovo je zemlja, bolnica! Ovo je puno sve, pusti muziku! Vidimo se, samo stoji. Pusti muziku! Ajde, sjede. Ajde,